Dragi gledoci, i ove subote vam predstavljamo knjige o kojima se priča i tim povodom večera sa nama Tanja Vučković ispred izdavačke kuće Laguna. Dobroveče, Tanja, dobrodošla. Dobroveče, Milena, bolje te našli. Eto, ja bih nekako na samom početku, i znam da gledoci vole uvek kad nam doneseš neke nove naslove, i od toga da počnemo, šta je to što je upravo izašlo iz izdavačke kuće Laguna? Da, donela sam najnovije naslove za gledoce Art televizije. Jednu neobičnu dramu švedskog pisca Jonasa Karlsona. On je mnogima koji vole filmove poznat kao jedan od najboljih švedskih glumaca. Međutim, počeo je da piše drame koje su naišle na izuzetno dobar prijem kod književne kritike u Švedskoj. Osmelio se da piše romane, tako da već 10 godina ima dve karijere, karijeru glumca, ali i karijeru pisca. I u prevodu na srpski jezik, u prevodu Nikole Perišića, donosimo jedan sjajan roman koji nosi naslov Račun. Reč je o jednom nadrealnom minimalističkom romanu u kome glavni junak živi jednim smernim životom, skraćeno radno vreme u jednom video klubu, nema mnogo zahteva, zaista ima nekoliko drugara s kojima se viđa, pizza za večeru, film pred spavanje, to su njegove uglavnom najveće životne avanture. I u jednom trenutku on dobija zvanično račun na 5.700.000 švedskih kruna, to je reda veličine oko 600.000 evra. Račun koji treba da namiri. On tome ne pridaje mnogo važnosti, zato što je sigurno u pitanju neka greška, niti on taj novac ima, redovno je isplaćivao sve svoje obaveze prema državi. Međutim, posle nekoliko dana kad mu stigne opomena sa kamatom, on počinje malo ozbiljnije time da se bavi i javlja se na broj telefona koji stoji u dnu tog računa i zapravo saznaje da je to račun za doživljenu sreću u njegovom životu. On ima skoro 40 godina i ti najgore prolaze jer njihov račun procenjuje se najveći. Jako zanimljiv roman koji dovodi u pitanje sreću zapravo i kako je doživljavamo, promenit će pogled na život, verujem, mnogih. Olako shvatamo stvari oko nas, mislim da ne cenimo dovoljno te neke sitne trenutke sreće koje doživljavamo i koje nam stavljaju osmeh na lice. Razmišljamo mnogo samo o nekim lošim stvarima. Tako da, ovaj roman je onako nekako u kafkijanskom stilu, samo Kafka na optimističan način. Zato što naš glavni junak ovde upoznaje najpre telefonski, kada se žali na taj račun, jednu devojku i tu će da se razvije jedna ljubavna priča. O, zanimljivo. Dakle, zaista nešto nesvakidašnje. Laguna ima toliko izdanja na godišnjem nivou i ovo je i za mene bilo zaista jedno iznenađenje, jer zaista ima tu i filozofskih promišljanja o sreći i da li je moguće ispostaviti račun za sreću. Da, to mi je fascinantno. Ali dobro, čitamo naravno najnovije izdanje Račun. I nešto za mališane, ali i za roditelje, za nastavnike. To je nešto novo isto iz Lagune. Jeste. Nismo svi isti na ovom svetu. Kada smo mali i kada imamo neki problem, to ume da bude jako teško. Nailazimo na različite situacije koje su neprijatne, a koje priređuju recimo naši vršnjaci, koji u tom uzrastu, kada reč recimo o osnovnoj školi, umeju da budu jako surovi. E, glavna junakinja našeg romana, Riba na drvetu, je Ali. Ona je sposobna da prevari mnoge, svaki put kada upiše novu školu uspeva da sakrije da ne zna dobro da čita. Umorna je zbog toga što zbog disleksije svi misle da je spora ili da je gubitnik, ali nema snage da zatraži pomoć. Međutim, ona u novoj školi nailazi na učitelja, na nastavnika koji ima malo širi pogled na svoje đake i zapravo on u njoj otkriva jedan poseban dar koji samo ona ima, koji samo ona može da ispolji. Ova knjiga nam govori da je dobro biti različit i da svi mi imamo neki dar koji treba otkriti i da ne treba biti tužan ako si drugačiji. Ima jedna sjajna izreka, kaže: svako je pametan na svoj način, ali ako sudiš o ribi po njenoj sposobnosti da se popne na drvo, ona će čitav život provesti misleći da je glupa. Dakle, treba razvijati ono što je u nama
dobro i ono što je naš dar, treba to pronaći. U tome nam pomažu i roditelji, u tome nam pomažu i vršnjaci, u tome nam pomažu i nastavnici. I mislim da je posebno za one koji rade sa decom bitno da imaju taj nežan osjećaj za njihove male duše. Ova knjiga je negde namenjena osnovcima, uzrastu od 9 do 12 godina, ali bez svake sumnje treba da je pročitaju i roditelji, treba da je pročitaju i nastavnici, kako bi možda uvideli i shvatili kako se mališani osjećaju kada imaju problem. Mi često nismo sposobni zapravo da razumemo druge na pravi način. Knjige kao što je ova, Riba na drvetu, Linde Malali Hunt, nam u tome pomažu da malo proširimo vidike, da malo pomerimo perspektivu i da pokažemo razumevanje. Ako neko je možda malo sporiji, ukoliko nekome treba malo više vremena, ne treba ga zbog toga osuđivati ili mu se ismevati, nego mu treba pružiti podršku i pomoć. Svi će se bolje osjećati zbog toga. Sigurno, to sigurno. Potrebno je da oslušamo ta mala bića. E sad, Tanja, pored ovih izdanja Izdavačke kuće Laguna, vi, to je nekako i poznato, uvek organizujete promocije. I družili smo se prošle nedelje sa sjajnim piscima i još nas očekuje, je li tako, divni događaj. Šta je to što možemo gledaocima da preporučimo, da dođu? Jeste, u prošle sedmice, u četvrtak, imali smo sjajnu promociju dečjih knjiga Sara i Zaboravljeni trg, Princ od papira, tačno otprilike. To su naši dečji autori. Ja bih ti preporučila da recimo sledeću emisiju pozoveš, na primjer, Aleksandru Urošević. Ona je sjajna mlada rediteljka, tvoja koleginica novinarka, radi na Radio Beogradu i pisac za decu. Moći će mnogo zanimljivo da ti ispriča o tom, toj avanturi zvanoj pisati za decu. A u četvrtak, 17. marta, u 17 sati, svi gledaoci Art televizije mogu da dođu do Delfi knjižare u SKC-u, kada će biti predstavljena jedna važna knjiga iz edicije Savremenice. Zove se Ruža i trnje, kraljica Natalija je autorka te knjige. To su u stvari tri važne istoričarke naše, sakupile, prevele i u jednoj knjizi, u izdanju Lagune, objavile njene spise, njena pisma, njena razmišljanja, njene dnevnike. Izuzetno važna edicija u Laguni koja se nastavlja, a promoviše žene koje su stvarale u 19. veku, u veku muškaraca kada zaista nije bilo govora da se žene ističu kao autorke. Tako da se to malo menja. Ovo je projekat koji prevazilazi okvire Lagune, jedne komercijalne izdavačke kuće. Ovo je edicija koja podsjeća na žene koje smo zaboravili. U isto vreme njihovo stvaralaštvo ponovo ističe i sigurna sam da daje značajan doprinos srpskoj književnosti, istoriji srpske književnosti, jer će se na njihovo delo ponovo obratiti pažnja i možda će postati prosto tema interesovanja profesora, kritičara. Divno. Eto, čuli ste 17. mart, je li tako? 17. mart u 17. sati, Delfi SKC. SKC, tako je, družimo se. Sad moram da ti čestitam i u svoje ime i u cele ekipe Art televizije. Izdavačka kuća Laguna je ušla, je li tako, u najuži izbor kada je reč o sajmu knjiga u Londonu koji će biti održan u aprilu. Divna vest. Za sve nas. Divna vest, hvala Milena, hvala lepo. To je zaista veliko priznanje. Sajam knjiga u Londonu je međunarodni sajam na kome učestvuje preko 130 zemalja, odnosno predstavnika izdavača iz preko 130 zemalja sveta. 25.000 predstavnika izdavača prošeta kupolama londonskog sajma. Knjiga, on je malo drugačiji, on nije kao naš. Dakle, on je više prilika da se izdavači sretnu sa drugim izdavačima, da čuju šta je novo u svetu izdavaštva, da nađu neki novi mogući književni hit. Tako da tu ne postoji za učesnike recimo neki štand. Da oni, jako je mali deo u stvari koji je izložbenog karaktera. Sve ostalo je zapravo okrenuto komunikaciji i saradnji između izdavača iz različitih delova sveta. Tako da i Laguna je redovno na Londonskom sajmu knjiga i zaista nam je pripala velika čast da se nađemo u najužem izboru. Dakle, pored Laguna još dva izdavača
plivača, jedan iz Francuske, jedan iz Amerike, konkurišu ove godine za nagradu za najboljeg izdavača Londonskog sajma knjiga. Sama ova činjenica da smo ušli u najuži izbor je zaista dovoljan pokazatelj kvaliteta rada Lagune, ali naravno da bismo želeli da i ta nagrada bude kruna. Naročito u ovoj godini kada obeležavamo 18 godina od osnivanja, punoletstvo Lagune i kada iščekujemo 3000. naslov, to bi zaista bilo lepo priznanje, ali eto, nadamo se, čekamo i radujemo se onome što nam predstoji u aprilu. Tako je, u aprilu čekamo april i sigurna sam da će biti ogroman uspeh, jer prosto i svi ljudi iz izdavačke kuće Laguna i čitaoci zaslužuju to. Hvala ti, Milena. Hvala. Tanja, hvala ti puno što si večeras bila sa nama i gledaocima predstavila jedno od najnovih izdanja izdavačke kuće Laguna. Naravno, vidimo se i sledeće subote. Sa zadovoljstvom.